Šta kažeš? Pa znaš šta, sine, koliko smo ga platili, mora da izgleda dobro. Sanjala sam opet Teodoru. Vidim da ćeš ti da nađeš nekog dečka. Ovo je naš dan, okej? Okay? Nećemo dozvoliti nikom da nam ga pokvari, ni tata, ni bilo ko drugi. Tajne vinove loze. Nova sezona. Uskoro.